postoje tri nagrade, prvo, drugo i treće mesto, ali znajte, toliko je bilo konkurenata za i treće mesto, ajde, bit ću iskren, odluka za prvo mesto doneta je jednoglasno. I to da znate. Svi ostali kandidati, znači ovo vam kažem ispred žirija, da ne mislite da su reči neke utehe, ovo su bili izuzetno dobri. Verujte da između 10-12 kandidata odlučivale su nijanse, jer ponavljam ono što sam na početku rekao, nikada se nije desilo da ovoliko bude dobrih beseda, i to u svim elementima onoga što se boduje u ovom takmičenju. Od sadržine besede, od scenskog nastupa, od jasnoće, od dikcije, od jezika. Tako da se zahvaljujem svim učesnicima i svi koji su učestvovali već su pobednici, jer doći samo ovde i obratiti se ovolikom skupu je uspeh za sve, a pogotovo za tu mladost i za te godine. Hvala vam puno.